Jel ima? Odlično. A koferčić isto. Koferčić pa torbica. Evo je ovde. Okej. Okay. E, rodni! Uzmi od Anđele, bre. Ja što je ostalo kod nje? Da, ali... A ona, Kajgana. Ne Kajgana. Jesi jeo, napravila nam je. Znaju. Ali ne jaja, nego jaja je u kutiji. Ono se ostalo četvrana. A, dobro. Pa i Kajgana nam je napravila, da. Jer ćemo to kasnije, ako bude moglo. E! Hajmo, izvinite, ne vidim. Da. Pa šalje. Pozdrav za Kevu, da bismo bili ozbiljni. Da li šalje samo? Pred njima tu? Da. Ako jes, molim vas, što sad? Ko sam? Ma da li se sam ovaj na te vrati? U Kenja. Nestale. Najavio sam Anino ovaj... Stavio prljave čarape na posteljinu. Oj, mali. Što si stavio one čarape? Daj mi cigaru. Dobro, daj mi. Dobro, dobro, daj mi, daj mi cigaru. Neću mi dati cigaru. Ajde. Sad ti spominje namerno ribe. Namerno si. Ja sam ti rekao čuti. Jesam ti rekao čuti? Što nisu i čuti? Oću. Što nisu i čuti? Zorice malo pre se dere na mene prvi. Sedi ovde. Ja se nisam dere. Yes. Dosta vre! Dođi sedi ko pravi. Jema ja da zauzem ovde red. Dosta! Alo! Mrtva sam odvedna. Dosta. Prvi poče. Spominje ribe prvi. Pa ti si čerka. Ne nastavljajte dosta. Marš u pičku materinu više. Ajde ostavljaj. Evo više bre, gotovo bre. Neću da vas čuje više. Tita. Jasno? Da ja da vam malo te cigare. Što ti? Okreni s vama. Majo, propušila si. Da. Jesi svega mi. Prljak pak... Nema više svađe i kupuća. Ja slušam, ne svađu, ne govorim. Šta svađaš? Daj mi upaljač. Nema ništa. Dosta. Znači, sjedim sa Saletom i on iz Novog Sada i govori, znaš i kojeg iz Novog Sada. I on krene spominje ja ribu i kaže, baš sam je dobro upoznao i smije se na to. Pa vidi, ljubavi, to je bilo pre 100 godina. Nema već, ja poznajem druga i on krene da me smara. Pa šta? S tom crvom ništa nije bilo. Pa ne možda da nikog ne poznaje. Ali vidi, s tom crvom ništa nije bilo i to sam ti rekao. I onda ona spominje ime osobe s kojom je pričala da imala nešto. I njeg pozdravlja. I da imala što bilo to prste što volje. Šta vici, ti došao, ne vi ni ona. I to ja što. Ajde bezmi, nemoj da imate te fore dečije kad niste deca toliko. Ajde, nemoj da me nervirate. Ma ja ovde zavodim red, opasan. E, setila se sve smrti. Ozbiljno vam kada? Uće biti emisije. Oće. Da. Koliko sad? Pet nastavno. Bravo, i reci na glas da svi će. Ko je? Bravo, bravo, rekla si. Evo, Zorice počinje, nastavlja si dalje. Nije nego jedna sad spomenula... Ti si spomenula prvi ime i prezime, rekla sam ti čuti pre toga. Da, ali ja s tom osobom ništa nemam, a ona je spomenula osobu koja je javna ličnost i s kojom ne bi imala nešto. Ko je to? Pa nije bitno, ali je spomenula i sad su sve čuli. Šta su svi čuli? Ništa, nešto što apsolutno nije trebalo. Što ti daješ ime reklamu? Meni jeste rekao. Nisam, rekao sam da sam... Da je bilo svašta i svašta si mi rekao. I kad smo išli sad u hotel, kad smo išli, ona ja i ona sami vani, prolazili pored njegovog, sad kaže ona meni, ovdje ti je njegov stan i svašta mi je pričala ispod počivača. Pa šta ima išta spominja? Pa šta on ima da spominje priča da je rekao? Samo rekao Saletu, znam tu jednu curu, pošto iz Novog Sada, ko što biste mi rekao, s tom curom ništa nisam imao. Upoznali se normalno. Rekao on, rekao ona i ti, šta? Pa šta skači ona i pozdravlja tako neko. Koga je pozdravila? Pa neko. Zajebala. Pozdravila tako neko koga... Ajde bre, ko da imate 12 godina ljubomora dečija, ne sredite kuće. Meni bi bilo stid pozdraviti na njenom mjestu. Gledajte u... Ali očigledno nije te stid. U budućnost, a ne u šta je bilo. Majke mi moje, stvarno pravite, eno, sjebala sam patika ovdje. A u što to da vrate? I da ukradi me gdje sramota. Ovo je ukus čega? Nije kozak. Ovo ti je ananas i... A meni pričala kako je. Čao, brodice. Svašta nešto imala.
ona je moja sam. Ja slušam, slušam. Aj nešto slušam se. Najbolje slušam se, kraljica. Ja dok uđem u kondiciji, onda ću da trebam što hoćeš. I će li se sad vani o tom pi hoće? Prođi sa mnom i spod. Prođi sa mnom i duge. Za grune će ostati. Noći hladne, noći duge, zauvek će prestati.